Ajde, Eps, izdiša. Pokaži nam, ajde. Pa jesi ponosan? Da si došao tu? Šta ćeš u Negotinu? Pokaži da nemaš ništa. Ako nemaš ništa, ajde. Ajde. Otkopčaj te. Dokaži nam da nemaš ništa. Čega se stidiš? Možda ovo narediti da se otkopča. Čega se stidiš? Možda ima oružje ispod toga. Možda drži nešto ispod toga. Ako ne možete da naredite da uradimo ovo, to mi. Vam nalog dao šef, kako da izgledate. Nećete ih odvesti da pretresete pred nama. Nećete ih odvesti. Ako nemaš šta da kriješ, otkopčaj si, slobodan si. Mi da ga pretresemo. A šta je to? Šta je to ispod? Šta je to sigurno iza Učkora? Iza Učkora, šta je to? Učkor, a Učkor, šta je s Učkorom? Šta je tu ispod? Šta je tu ispod? Aha, šta je tu? Šta je to? Pretre, šta ćeš u Negotin ti izdiša, bre, šta ćeš u naš grad? Ima papire tu. Ako štitite zakon, postupajte po zakonu. Ako ne kažete, ne štitite zakon. Slobodno recite. Bre! Slobodno. Slobodno recite da ne štitite. Ajde. Alo. Šta ste radili? Šta ste radili? Nemojte vi ovo raditi. Svaka vam čast. Komandire. Opljačkana je država. Ovo nije u redu. Sram vas bilo. Ovo nije u redu. Sram vas bilo. Pljačkali 48 milijardera i u ovoj državi. Dalje prijatelji. Evo povidite. Hvala vam što mi stavite. Sram vas bilo. Hvala. Imate obrazne. Hvala. Prebijate studente. Oslobađa ih. Ne mogu ime da vam pomenem. Ne Andreja do Čipuljića. Izbori Srbije 2025. Evo dokaz. To smo mi. To je naša država. Ne možete ga pretresiti. Ne da ne može, nego neće. Ne daju nam da ga pretresite, da pokaže duple biračke spiskove. Zašto se krije? Zašto se krije sat vremena u kolima? Da nema, on bi izašao, ali tako? A policajac ne želi da ga pretrese. Znači ne želi da ga pretrese. Vodi ga kod istražnog sudije. Ma nemoj. Kako imaš pretrese? Zato se mora muči da se zatvori. Da li ste svesni toga? Evo ovako ukratko ću reći šta je bilo. U nekom automobilu, ne znam, niških tablica, bili su neki ljudi, navodno sa paralelnim biračkim spiskom. Veterani i studenti su to prijavili. Policija mjesto da pretrese ili bilo šta da uradi, oni su te ljude odveli, stavili u maricu, izgurali ljude i neće da ga pretresu, nego ga navodno vode kod istražnog sudije, tužioca. I to je način kako se u stvari sklanjuju dokazi, najprostije. Eto vidite kako se to radi. Navodno je bilo da su ovdje bili da bi osigurali mesto i da se nađe oko telefona. Međutim, sad vidimo pozadinu. Ovdje su došli da sklone čoveka sa spiskovima. Verovatno poslužit će ga kaficom, možda i ratluk neki i tako fino to radi srpska policija.
Eto, i policija je završila svoj posao. Tako to radi srpska policija. Ljudi, prepušteni si sami sebi, ovdje više državu nemamo. Država je umrla u Zaječaru. To je da se sada zanimljiv dan u Negotinu. Pozdrav ljudi, vidimo se opet kada se nešto novo desi. Ćao!